i to jest. Za ljudi ću još da pomislim. Bože, ima nešto kao. Evo ovako, ja ću da biram ko će da ustane. Kako? Bože, hoćeš da kažeš nešto? Smatram da smo dovoljno odrasli i da ćete biti saglasni da čujemo tuđe mišljenje. Jer kogod da ustane možda, baš taj će pričati o vama. Ovo je pozitivna anketa i ja sam srećan i zahvalan što su to poslali. I da vidimo sad kako može neko i nešto lepo nekome da kaže, a ne samo ružno. Da. Evo, ja ću ovako nasumici da idem, pa ću... Evo, Stefan može prvi. Gledocima, moji porodici, prijateljima, moj Andrej, ljubavi, volim te. Što se tiče ove, konačno malo pozitivne ankete, ja ću na prvo mesto staviti osobu koju sam ovde upoznao, koju najduže znam ovde, to je Lepi Mića. Jednostavno čovjek kome mogu, čoveku kome mogu sve da kažem i on neke najčuvanije tajne koje imam iz svog života i ovako iz realitija, tako da nikada me nije odao, nikada me nije da kažem, nikada nije iskoristio neke moje slabosti koje zna, možda jedini ovde zarad realitija, zarad nečega kao što je ovde bitno da bi se nešto pričalo i ne znam nija šta, on će biti na prvo mesto, na drugo mesto će staviti dve osobe, to su Milena Kačavenda i Keti koje mi ovde omogućavaju da imam ozbiljan obrok, hvala vam na tome i negde ja to imam najviše poverenja u vas jer znam... Da, me neće, znaš ono, mogu da me otruju, ali jednostavno u njih imam stvarno poverenja i hvala vam na tome. Ne znam na koji način bi mogao ovde da vam se odužim, jednostavno stvarno koliko provodite vremena za onim šporetom. Tako da ćete vi biti na drugom mestu i na trećem mestu ću staviti... Imam ovde, imam dosta osoba stvarno sa kojima se družim, negde ih i smatram lojalnim. Stavit ću... Luku. Stavit ću Luku. Dvoumio sam se između Raška i Luke, ali jednostavno i na istom ste mestu. Mislim da vama mogu svašta nešto isto da kažem, da ostane među nama, tako da... Eto, toliko od mene. Pozdrav još jednom za sve. I nadam se da su braća sa Voždovca otvorila kafić, restoran, koš u Vojvode Stepe, tako da ljubimo sve. To je to. Bravo, Stepi. Hvala. Evo, može Aca Kockar. Zašto ga to greo? Znam iz poljog sveta s kojima sam jako dobar, pogotovo sa njihovom braćom, to su Terza i Munja. Njih neću navesti, sad navesti ljudi s kojima najviše provodim ovde vremena, to mi je nekako i logično. Logično. To su Peja, Kadra i Baki. U njih trojicu trenutno imam najviše poverenja i mogu da im se obratim za sve i da se posavetujem šta god me zanima, tako da to su njih trojicu. Hvala, Aco. Uroš Rajačić. Dobar dan. Ljudi, dobar dan gledalcima. Evo, pre svega, samo hoću se zahvalim našoj podršci na današnjim poklonima. To je onako jako bilo lepo. Nismo još uvek na tom putu pomirenja, ali dug je put pred nama. Tako da vidjet ćemo šta će tu biti. Što se tiče ove, koga imamo najviše poverenja, ja na prvom imam ovde u stvari samo jedno jedino mesto. Zapravo i to je Mateja. Nažalost, eto, nekim svojim postupcima sam mu pokazao da ja, možda on u mene ne može da ima poverenja u potpunosti. Zapravo sam pokazao to samo jednim svojim postupkom ovde. Zapravo sam to pokazao... Pa to su najgori vid učešća dobacivači. Zapravo sam pokazao jednim svojim postupkom samo da ne može ovde možda da ima poverenje u mene, što se ja nadam, ne nadam se, što sam sigurno da ću negdje opravdati, ko što sam generalno u životu, kroz život do sada opravdao sve svojim drugovima, ali eto, jedina meni bitna ovde osoba zbog koje bi ja popušio i kaznu i možda i gore stvari i uradio sve je Mateja Matijević. Pored toga, stvarno mogu na drugo i treće mesto da stavim više ljudi u koš, s obzirom da, eto, kažem, ne može ništa da se meri s tim prvim
s tim prvim mestom. Tu su mi Baki, tu mi je Šak, kog sam jako zavolao kroz ove dve godine. Ima tu još možda dvoje, troje ljudi, ali eto, na drugom mestu bi odabrao Alex. Neko s kim provodim dosta vremena, pričam o nekim totalno nekim drugačijim temama i razgovaram s njom na neki totalno drugačiji način, totalno drugačije posmatram i totalno drugačije imam pristup prema njoj nego što generalno imam prema ženama. I na trećem mestu, Ena, nemoj da me gledaš, na trećem mestu, nemoj ni ti, Bora, da me gledaš, ću staviti Snežu. Takođe, neko koje, eto, juče sam to rekao njoj, koje je možda jedina devojka koju sam počeo posmatram kao drugaricu za evo ovih mojih 29 godina, zato što sam, eto, sa svakom drugaricom na kraju završio na isti način. Tako da opet to je nešto što je svojstveno meni, pa dobro, možda i oni nisu karakteri, nemojte odmah da me osuđujete. Ali eto, mislim da ću kroz Snežu prvi put do sada videti neku pravu drugaricu, možda i grešim, malo je vremena prošlo, ali stvarno imam jako neki lep odnos s njom, imam jako lepo mišljenje o njoj. Tako da to je to od mene, još jednom hvala svima, pozdravim vas puno i volim. I čao. Morbidno mi je ti odmah posle njega, daj neko drugi. Daj, pa nema morbid, daj neću raditi. Evo, staj, već sam imao nekoga. Ana, Nikolić, pa Ivan. Dobar dan svim gledalcima. Pa dobro, na prvo mesto, naravno, moj dečko Stefan, u koga imam poverenje. Ne bi bila s njim da nemam poverenje. Ne bi bila s njim da nemam poverenje i da ga ne volim. Tako da, broj jedan je Stefan. Broj dva je Milica Dugalić, zato što smatram da žena puna iskustva, da šta god joj budem rekla, ona bi to sačuvala i naravno da bi me pametno savjetovala. Onoliko koliko smatram. Baš tako. I na treće mesto Anđela. Na treće mesto Anđela, zato što smatram da mogu imati poverenje u Anđelu. I da mogu sve da joj kažem i znam da će to ona zadržati za sebe. Znam da ima iskustvo. Sad ne znam, da li sam starija ili mlađa od tebe? Ja ne znam. Starija. Starija. Evo da možeš da me posavetuješ, jer kroz tvoje greške što si imala, možeš mene da savetuješ da ne bih i ja došla do takve namere i do takve situacije kao što si ti. Hvala. Ništa, molim. Samo Ivane, moramo sekund. Aca mora da ustane i da obrazloži svoje mišljenje zašto je naveo Kadru, zašto je naveo Bake i Beju. Ne, pročitaj. Svoje mišljenje kako ste došli do zaključka poverenja. Rekao sam zato što provodim najviše vremena sa njima, oni mi najviše znači. Dobro, za sutra. Unjo, rekao je. Ivan. Dobro, ne, pa sugeriš. Nisam došao ovde da imam poverenje u bilo koga. Samostalan sam ovde. Ali, ako već moram da biram, jedina osoba koju duže poznajem od većine vas ovde i koja me do sada nikada nije izdala, niti sam čuo da je nešto prenela od onoga što pričam sa tom osobom, to je Kadrić. A druge dve osobe, pošto nemam osobe od poverenja, niti se ikome poverava, mogu da kažem da bi eventualno te dve osobe mogle da budu u nekom narednom periodu, tako mi deluju i stekao sam takav utisak, to su Peja i Stefan Karić. Hvala, prijatno. Jebo. Može da najdustane. I ponovite ko je prvi, drugi, treći. Tu sam, brate. Može. Ništa, na prvom mestu, naravno, Sony. 24/7 smo zajedno. To me plaši. A ne, mene ne plaši. Ne, stvarno, tu smo jedan od drugog. To svi znate, mislim, vidi se iz aviona. Znaš, ono, tako da... To je to, sve se... Dela govore više od reči. Na drugom mestu neka bude Marko Zec, zato što, eto... U par navrata mi se poverio. O tebi pričam. Na drugom mestu, ako bude Zec... E, ovo me već plaši. Ne, pa ne, stvarno, poverio mi se bio... Ako bude treći Uroš Tanić, onda nas stvarno plaši. Da, to je bio kako. Luka! Uvlači ga u plan, bre. Ne, nego, poverio mi se što tiče nekih stvari, smatra bih ja njemu mogao, verovatno. Isto tako da se poverio. I treće mesto, ako bude gospođa Milica, pošto...
Tu kada ustanem uvek mi pomogne oko tjede tako se vuče po vodu. Jer... Ali to nije poverenje. Nije veze, ja smatram zbog takvih nekih stvari, da. Pravo je mi. Sve ono što sam ja njemu priuštila i što je on meni rekao, nikome nisam kazala i nisak je nisam komentarisala. To je odgovor. Da, zašto dobro. Imaš poverenje u mene? I meni Stefan rekao da ulozi jedna osoba, šlogirao sam se i ne verujem i dalje. Na ovome nema replika, dajmo mišljenje, ajde. Zahvaljujem. Da, poverenje se gradi, tako da ne može ne poverenje. Šta će da repliciraš da si čovjek u poverenju? Postoji razlog zašto se... Naravno. Postoji razlog zašto se stekne. Ali ne može ako oni pričaju neke druge teme. Ne sme da zaustavlja repliciranje, da može da bude kažnjen. Ne repliciranje, dobacivanje ako njih dvoje pričaju nevezanu temu. Zahvalite se tu nožnjama, kaškama, flašama. Ajde, neka mene kazna. Ajde, Miljana, ustani ti. E ovako, dobar dan poštovanim gledocima, dobar dan mojoj porodici, dobar dan mojoj podršci. Pa Pink, ja sam na Pink televiziji, to je televizija od poverenja. Drago mi je što sam toliko dugo ovde. Evo već, ne znam koja je sezona, Elita 8. Pre toga sam bila u Zadruzi 1. Bila sam peta, ušla sam, sad ću vam reći da li je 14. Pa da, 14. januara. U Zadruzi 2 sam isto bila. Sad ne znam koliko, imala sam par diskvalifikacija, zbog čega mi je žao. Morala sam to da odrađujem, ali dobro, sve na svoje dođe, odradila sam. Sad sam ušla konačno da zaradim novac. Nadam se da produkcija ima poverenje u mene, da veliki šef ima poverenje u mene, velika šefica, glavna producentkinja, producent. Nadam se da imaju ljudi poverenje u mene. Zato što sam... Nisam možda dokazala to, ali je vreme da pokažem. Što se tiče osoba od poverenja, kažu da navedemo 3. Ja imam 8. I morat ću sve da ih navedem i da lepo obrazložim zbog čega, da bi me gledoci razumeli. Prva osoba je otac mog deteta, Ivan Marinković. Ja mislim da bi suludo bilo da navedem bilo koga od vas, pored njega živog. Mi možemo da se svađamo, ja sam bila u drugom stanju, malo su mi hormoni bili pojačani, podsjetilo me sve na trudnoću sa njim, kako me ostavio i to, ali nebitno, nećemo da se vraćamo na to. I ostalo šta je radio, tako da sam malo u frustraciji to drugo stanje lečila na ocu mog deteta, na kome ću oko ne na najbližem. Otac mog deteta je meni uprostio. Popričali smo. Ja znam da ono što smo pričali napolju, da on nikada neće da iznese. I nije. Nemoj ni ti. Neću ni ja. Ono što je pričao sa mojom majkom neće nikada da iznese. U to sam sigurna. I ono što smo radili nikada neće da iznese. I ono što smo... I što nismo radili nikada neće da iznese. I šta smo, ja ono što sam pričala, ja sam se nalupetala. I ovo što smo se dogovorili za mart mesec, to neću reći ništa. Ništa, samo decembar znamo da želimo da bude Škorpija u horoskopu. Da. Ivane, šta da ti kažem, osim toga da imam poverenje u tebe i sve što se tiče mog života, ti apsolutno sve znaš, provodio si vremena kod nas, doći ćeš opet, nadam se da ćeš biti duže, ići ćemo i na more, ići ćemo i na planinu, manut ćemo se realitija bar godinu dana, posvetit ćemo se Željku, pa ako nam zapali novac, ko veli ući ćemo, šta da ti kažem. Ivane, volim te. Znam. Druga osoba je gospodin Lepi Mića. Njega poznam iz Zadruge 1. Ja sam sa Mićom imala ovde žučne rasprave, raspravljali smo se. Čak me zovu i Mika Kaki iz razloga što sam u svađi sa njim otišla, znam šta mu je najbolnija tačka, to je bazen. Ja sam tamo vršila nuždu da se Lepi Mića ne bi kupao, jer sam znala da će to najviše da ga zaboli. Ja znam da u svako doba dana i noći mogu da mu se obratim i kad mu kažem Mićko dođe ovamo, da me on nikada neće izdati. Nekoliko puta sam ga stavila na test i rekla sam mu neke nebuloze da... Želim da se pomirim sa bebicom, ja mislim da sam mu to rekao u prošloj sezoni. Da vidim da li bi me izdao, nikada me nije izdao, nikada to nije rekao. Tako da, apsolutno poverenje imam u Miću i znam kad mu kažem Miću nemoj nikome da kažeš da me nikada neće izdati. U kakvoj god raspravi bili i sigurna sam u njega. Treća osoba je momak
On je lep, on je mlad, njega zna ceo grad, on je majstor za žene. On je moj, on je Bog, ali nije za mene. Ima devojku Andreju Napolju. Ovom prilikom bih da je pozdravim. Hvala, Miljana. Nadam se da ona ima maksimalno poverenje u njega, kao i ja u njega. Mislim, ne u njega, nego u tebe. Da, da. Ali kad kažem njega, mislim na tebe. Stefan Karić je drug, brat, prijatelj. Nemoj to, brat, budi otvrst. Nadam se da ne prevrćeš očima iza mene. Drug, ne, naravno, drug, brat, prijatelj. Ja mislim da, ja sam jednom bila kod njega na Zvezdari, tu su bili Čike Osman i on sami. Došao je jedan drug njegov. Tu sam se upoznala sa tim dečkom, nikada me nije izdao, iako je bio drug sa tadašnjim mojim dečkom, nikada nije rekao šta smo radili te famozne noći. Evo, preću, ja sam sebi najgori neprijatelj, ja sam u sebi izdam. Svađali smo se ovde, zvala sam ga Rumenko, to je bilo posle Zadruge 2. Opštila sam cijela noć, pričala sam sa tim dečkom. On je znao apsolutno i mog momka i dokazao mi je da apsolutno mogu da imam poverenje i da je kod njega na Zvezdari diskrecija zagarantovana. I kada je bazen u pitanju i kuća, i ovu kuću, iako ima kamera... Nisi vršila nuždu u bazenu. Iako nisam vršila nuždu u bazenu, tako jer se nismo svađali. Nikad mi ne. Ja znam da je Miće na to bolna tačka, iako sam dobila Mika Kaki, japanska princeza, nadimak, moram da kažem gledocima zbog čega. Nemam nije termin, mislim, tamo posla da ne pričam o tome. Kariću, diskrecija zagarantovana, uvijek ću doći kod tebe, sa zadovoljstvom. Uvijek si dobrodošla, Miljana. I znam da će to biti diskretno. Hvala, sljedeći hvala. Je i oc. Ne, poentirala si, nemoj da... Ne, osam osoba. Dobre. Osam osoba moram da navedem. Šest ne slupa što te možete. Osam osoba, jer ne bih bila fair, ne bih bila iskrena prema sebi i prema drugim ljudima. Joca Peja je mlad momak koji je ušao ovde. Kada je ušao, sačekao me na klupici, onaj, da li je prva ili druga, ne sjećam se, tamo gde stoje stvari kod jezera. I ja sam videla Peju. Njegov tata mi je bio ovako šarmantan. Gledala sam njegove emisije na jednoj drugoj televiziji. I, ah, što ne bi mogla, da. Ja to pomislila u sebi prvo kad sam videla Peju. No dobro, videla sam da se momak sprda, ali verujem da kad bih mu se poverila i kad bih se iskreno pokajala za neke stvari, ja mislim da bi to upravo bio on. Da me on nikada, jel bi me izdao? Nikad, niksi uvoj. Zakuni su majku. Majke mi. Eto, zaklala se momak. Rekla je majke mi. Sljedeća osoba je Kristina. Verovali bi ili ne. Iako sada ima ovako... E, sad će već mi iza leđa da znaš. Ne, laže. Laže, ali sad će ispred tebe, nije nikakav problem. No problem. Ja sam jako srećna, puna entuzijazma, je li tako, oče? Entuzijazma. Tako je, entuzijazma. Tako da, Kristina, dođe kod mene, to znamo reporteri, ona i ja. Šta god sam joj rekla, šta god sam joj dala, šta god mi je dala, nikada mi to nije prebacila ni u jednoj svađi. Imala sam nekoliko puta nešto sam rekla vezano za nju, ne znam, komentarisala kockrev i njen odnos. Nikada me nije izdala ono što sam joj pričala u poverenju. Tako da, što se Kristine tiče, ja znam da ona zna, mi znamo šta smo se dogovorile. Ja se nadam, ja sam njoj dala broj telefona, ja nikome ne dajem broj telefona od reality učesnika. Znači da imam poverenja u nju i da je smatram osobom od poverenja čim sam ja svoj lični broj dala njoj, 139, je li tako? Počinja 061, da. I dogovorili smo se da dovedem dete kod tebe. Znači da si osoba od poverenja. Jer ja dete ne vodim svuda. Ti si broj 4, je li tako? 5. Ne, 4. 5. Broj 5. Je... 5. 5 sam navela. 1, Ivan, Ića, 2, 3, 4, pa 5 je... Još 3. Nenad, dobro, ne znam sad da li 8 ili 9, ali ja moram da iskažem... Ovo je 6, ajde. A ne, ovo je 5. Nedan Marinković Gastos. Gastos je ovako showman. On je ovako dobar momak. Znam da me nikada ne bi izdao. Znam po tome, jer sam bila u stanu sa svojim bivšim momkom kod njega. Sve stanovi što sa momkom? Ne, tamo sam upoznala, to je Karićev drug, a ovo je moj bivši momak Slađan.
iz Krepolina, zna ga Gastors. Krepolin, to je kod Petrovca na Mravi jedno selo. Ja nikada nisam gledala, dragi gledalci, da li je neko sa sela ili iz grada. Prirodna selekcija. Prirodna selekcija. Ja nisam devojka sa sela, ali rado bih na tvoji sela. Ja se vodim time. No, dobro. Ne na tvoji Gastors, zamislim. Pa možeš nije. Iz poštovanja prema Anđelin ne bih, a inače bih. Gastors, ja mislim da bih sve mogla da ti kažem. Pa čak pričamo i o mojim intimnim delovima. Delovima tela, ja ti pokažem, to su mi omiljene tebe. Ja ti pokažem pred spavanje. Nikad nisi rekao, Miljana mi je pokazala ovo, ono. Ni za pipanje, nikada nisi pričao rekla. Šta je bilo posle onog realitija među nama. Svaki. Što jako poštujem kod tebe. Šta smo radili te famozne noći. Bila si super. Šta smo koristili. Uf. Šta smo pili. Ti si donela. Šta smo jeli, ja sam donela. Ti si poručio. Normalno. I ja sam se jedva snašla. Ali pomogla mi je rođena sestra, Tijana. Tijana mi je pomogla. Rekao, Tijana, idem kod Gastorsa, treba mi to i to. Ona kaže, evo ti dva broja telefona. Ja pozvala ljude, jedan je mogao odmah, a drugi je došao za 10 minuta. Kod Ratka Vulkanizera smo se našli, pošto ja živim tamo u Beograd Mali, romsko naselje. I otišla sam tako kod Gastorsa i te noći je bilo... Vatreno. Jeste. Evo, i evo, dokazuje da je od poverenja, samo je rekao vatreno i tu je stao. Tako da ugasno za maksimalno poverenje. E pa hvala ti, Miljana. Sljedeća osoba u koju imam poverenja, kome mogu apsolutno sve da kažem, kome ću kad tad reći, bila je pesma, ispovedati se za ono što sam davno radila. Grešila sam, mladost, ludost. Bila sam bolesna u mnogim stvarima. Šta da se radi? Ali sam naučila jedno. Kad izgubiš, ne, život ide da.